Ekipa televizije Jasenica nalazi se u centru Lozovika, mesta u opštini Velika Plana. Danas ovog popodneva 13. juna veliko nevreme zadesilo je ovaj pomoravski kraj. U Lozoviku, rekli bismo, epicentar, kada je u pitanju i količina padavina, grad koji je padao i olujni vetar. Naneta je velika materijalna šteta u gotovo svim domaćinstvima. Polupani su strepovi na krovovima, razbijeni prozori, a o usevima da i ne govorimo. Kao što vidite, i pšenica, i suncokret, i ostali usevi su gotovo 100% stradali. Takođe, velike količine vode po kućama, po ulicama, polomljena drveća, stabla, grane i sve to je naravno dovelo do toga da štab za vanredne situacije opštine Velika Plana zaseda upravo ovde u Domu kulture u Lozoviku. Preduzimaju se konkretne mere, a čućemo šta kažu čelnici ove opštine, odnosno u ovoj situaciji komandant štaba za vanredne situacije. Nezapamćeno nevreme pogodilo je pomoravska sela na teritoriji opštine Velika Plana, Lozovik najviše i Miloševac. Gospodine Matkoviću, štab za vanredne situacije zasedao, kako su do odluke donete? Pa, štab za vanredne situacije je zasedao i još su ljudi u zasedanju i bit će tu to ne znam do kada, dok se ljudi ne zbrinu i dok ne nađemo način da svakog meštanina da mu pomognemo na način koji možemo u ovom trenutku. Nevreme je nezapamćeno do sada, nema krovova na kućama, nema, porazbijani su prozori na kućama, voda je u kućama i mnogi ljudi neće imati večer da spavaju. Tako da smo se dogovorili i radit će, bit će otvorene prostorije mesne zajednice, mesne kancelarije, doma kulture, ono gde možemo da ih primimo, da prijave sve probleme i da radimo u toku dok se ne smrkne i posle kasnije ono što možemo da pomogne, ono što je urgentno. Kako je vanredna situacija na snazi? Proglašena je vanredna situacija na delu teritorije mesne zajednice Lozovik i delu mesne zajednice Miloševac. Proglašena je vanredna situacija. Bićemo u stalnom zasedanju i trudit ćemo se da našim sugrađanima izađemo koliko je to u ovom trenutku moguće. Sutra ćemo nastaviti i dalje. Kontaktirat ćete i republički organi? Naravno, republički organi su već obavešteni i bit će uključeni i oni. Takođe, što se tiče štete i na svim usevima i na svim ovim beričitu, što, pošto je seoska sredina, znači kompletno je sve uništeno, ništa više, ničega više nema od te muke koje su ljudi imali, trudit ćemo se da nađemo način kao lokalna samouprava, naravno i s pomoć republičkih organa, da ljudima izađemo u susret. Još za ovo kratko vreme nismo uspeli da sagledamo koliko je to, sad ćemo eto jedno vreme da... Šta ti kažu da ne pamte zadnjih 50-60 godina ovakvu situaciju? Završit ćemo sad za sedenjem štaba, pa ćemo da se podelimo, da obiđemo, ako možemo, cijelo selo, da ljudima bude lakše da odmah dobiju informaciju, naravno dobit će informaciju preko vaše televizije i preko ostalih sredstava informisanja i trudit ćemo se da budemo na usluzi, da pomognemo ovoj situaciji kako jeste. Znači, eto, ne znam šta da kažem i ovo što je pogodilo, ja sam mlad, ja ne pamtim, ali ne pamte ljudi koji imaju 80 godina da se ovako nešto desilo. I tu smo da i te najteže situacije izađemo iz njih kao i svim do sada. Dakle, u Velikoj Plani, u Lozoviku, očekuju konkretnu pomoć. Nezapamćeno nevreme, kao što ste čuli, meštani kažu da ovo ne pamte u poslednjih 50 i više godina. Velika šteta koja se meri hiljadama evra po domaćinstvu. Očekuje se, dakle, sanacija, a sada je najvažnije da domaćinstva i meštani budu zbrinuti na pravi način. Da nam opišete jednostavno kako je to nevreme bilo, kažu da je nezapamćeno i kako se šteta pretrpila. Ja sam Dragoslav Veljković iz Lozovika. Ovo, ljudi, nikad nije bilo za mog života, a i za mog oca života nije bilo ovako nešto. Ovo je nezapamćeno, ovo je propast, uništeno je sve, letina. Padao je grad, jak vetar. Padao je grad kao teniske loptice. Sve je uništeno, ljudi, pogledajte, ovo je jad. Ovamo, krovovi odnešeni, pocepani prozori, sve uništeno, plastenici, malinjaci, sve uništeno. Je tako i u celom selu, imali smo prilike da vidimo... Pa celo selo, hvatilo više Miloševac i dole do Sarorca, hvatilo sve, uništeno sve, ljudi moji. Ovo je jad.
i štaba za vanredne situacije obaveštavaju građane i meštane, stanovnike Lozovika i Miloševca koji su pretrpeli štete u ovom velikom nevremenu i kojima je otežan normalan život i normalno funkcionisanje, da mogu da se jave u prostorijama mesne zajednice Lozovik, gde je povereništvo štaba za vanredne situacije i gde mogu dobiti sve potrebne informacije, svu potrebnu pomoć oko prijave štete i daljih koraka.